poslednjih mesec dana se intenzivno vrši obeležavanje, znači vrši se postavljanje popravka, dodatna horizontalna signalizacija, tako da će to sigurno biti u narednom periodu urađeno. Pretpostavljam da je prostor za oko zelene pijace vrlo nezgodan za bilo kakve radove, pa i za signalizaciju, i tu verovatno mogu samo u dane vikenda, kada, kažem vikend, mislim konkretno na nedelju, kada nema ni vozila i prodaje, tako da verovatno će to biti obeleženo kao i ranije godine.